pozdrav svima ljudima, ovim Strahinja. Danas, kao što vidite, igramo Brawl Stars. Ali ne i običan, nego dobro običan. 1, 2, 3 legendarna. Neki ima najviše sreće. Nego igramo Championship, da, to je Pavle Championship, izvini Ljuče za onaj klip, debil što sam te zvao. Znači, snimio si nešto što nije trebalo i rekao sam ja to što nije smeo da kaže. Da li je mo? Dobro, neki ima. Pojavio se, kako se zove, Megabox. To je 2 megaboksa za 3000 star points. Ja ne znam da li da skupljam. Da kupim 2, ali da kupim odmah 1. Dobro sam. Koliko oni imaju gdje? Imaju... Malo imaju. Dođi vamo da te ubijem. Ja mogu da verujem. Ubagovalo mi je. Fuck. Sve dobro. Neko stvarno mi je. Ja bre. Nema ništa što da uradim. Da umrem. Mogu jednostavno. Ajde da umrem, da mi ti ubiješ sad. 16:0. Jebem ti. Brš. Kad mi tako sam uzme. Uzmem Piper ponovo. Neka se oduzmem. Evo na nijaka. Dobro. Kako, brate? Neću ništa usvoj, ne. Ne. Dođi malo. Dođi vamo da ti Strahinja pokažem nešto. Dođi vamo. A meni to i tako zajebilo. Pa ne može to tako. Ili može, ajde, ne znam šta ću da radim. Oj, plače mi se, ali mi se plače. Ne znam šta da radim, točka. Tako nužno puta kad će live. Znate smije u komentarima, bilo ko. U sljedećem videu tako ću da ga opsujem. Da, besan sam. Ako pišite u komentari, besan sam. Kriga mi za to više. Ajde! Pubi ga retarde! Ja ne mogu da verujem. Šta beži? Lako Strahinja smiri se.
A koga da uzmem ja sad, majkici? Koga ja da uzmem sad ovdje? Jedino prostaješ. Barem jednu pobedu, jednu. Mislim da su oni. Aha, dobro. Samo sam tada vidim kakav je gest. Joj. I naravno da oni imaju. Neću da se igram tako. Championship, ono bude champion. Neću da kažem šta. Pavle, molim te, nemoj da radiš reakciju na ovo. I ti. Kako sam mogla da imam devojku? Pa jeste moja devojka. I šta je ovdje? Šta je ovdje? Moja devojka, ti nemaš pravo to da radiš. Tako sam mogla da imam devojku. Kako te nije sram? Pričaš kako smo se moju devojku pozvali. I šta ovaj sad ide? Samo me to zanima. On misli nešto će da uradi, kao je postigo, brate, postigo mnogo. Umre! Sve, bro, propasti, sve! Nema da dajem. Nema da dajem, bre. Nema da dajem. Šta kući, bre? Šta kući? Pogledaj video. Gle, brate. Ići pobedite nekad. I ti sam na njih. Bravo, bre. Vidim mnogo si. Nešto činio. Kad si išao sam. Ja sam učinio. Idemo. I sad će umiram, da. Da, znao sam, brate. Kada će ovo da se završi? Kako ovo nervira. A neću, bre, ovo izbacujem, bre. Tu izbacim, majke. Da, pa sad mi kuđiš. Hajde. Pobedimo nekad. Dobro je. Dobro je. Sad kad dobijem 2, 3. Idemo da kupimo ovo. Dobio sam Nanija i kaže se, ako ovo nije najjači klip na Balkanu, ja ne znam šta je. Dobio sam Nanija, bre, tako je, bre. Tako je. Veliki pozdrav za Janu. Ništa nije uradila, ali veliki pozdrav za nju, za Dinček,
za Brawl Mastera. Ljudi, toliko sam ga želeo. Toliko sam ga želeo. Oh my god, dobio sam Nanija. Dobio sam. Ja ne mogu da verujem, ljudi. Dobio sam Nanija. Nani usred klipa iz jednog big boxa dve stvari. Prvo, gadget za Dynamika. Hvala ti Bože da nije neki glupi gadget. To nisu samo dva gadgeta, nego i Nani. Ja ne mogu da verujem. Idemo odmah da ga isprobamo. Znači, tako sam želeo Nanija. Ako ovo nije najjači klip na Balkanu, ja ne znam šta jeste, dobio sam Nanija. Oh my god. Dođi vamo bre. Ovo je, ja mislim, najjači klip na Balkanu, dobio sam Nanija. Toliko sam srećan, ja vam ne mogu opisati ovu sreću koju ja imam sada. To... Dođi vamo bre Zeki. Tako je bre. Nani, najnovi brawler. A ja sam volio nekog lezira, ali brati Nana. Ko još ne bi bio zadovoljan da dobije najnovijeg brawlera u igrici. Znači on izašao pre nekoliko dana, mislim pre nedelju dana da je izašao. Ja sam ga dobio. Iz jednog glupog big boxa. Evo ga, pobjeda. Ja sam u šoku. Ja ljudi ne mogu da verujem. Vidimo se u sljedećem klipu. I pozdrav!